ćemo tu, a? Evo tu. Ali imaju stvari tu mokre. Jesu mokre? Jesu čijel. Evo, pomakni ovo tu, sjedi tu, ja ću vam. Mm? Sjedi tu, ja ću vam. Gdje? Pa na ovo. Na to da sjedneš ti? Tu ću ja sjest, a ti sjedi ja? Na stolicu. Ma nezgodno mi je pičku. Ajde da tamo. Majke mi je nezgodno. Hoćeš da vidimo... Hoćemo u ekonomsko da idemo da sjedemo. A ja šta ću tamo sjediti da smrdi, ajde. A? Ne znam. Ajde, sjedi tamo. Kako ćeš ti? Aha. Ajde. Danio Zola i Miljana slave 5 godina. Aj, sretno im bilo. Eto. A i nama se bliži 23. Ja. Naš dan. Da. Ako ćemo iskreno... Zvao sam te da porazgovaramo. O čemu? Pa eto, o dosta stvari. Koji? Prva stvar... Eto, pojde, ovo ne mogu. Loše se osjećam jako. Što se loše? Ali tijelo, ne znam, ja mi znam. Da. Sva terapija. Tijelo mi se čudno, noge ne osjećam, eto tako. Prva stvar... Da mi je žao što se ono izdešavalo među mene i tebe. Kad? Danas? Danas mi je ono ostalo. Zašto si mi ono danas govorio? Pa evo i reći ti sad. Aj, reci. Zato što sam u nemoći i nervozi svojoj, nervozan i onda mi bude, pređe mi onako, padne mi klapna i onda svašta kaže. Nisam ti nešto sad svašta rekao, ali si ti rekao kako da si zlo. Kako nisi rekao, si druže sad. A i dobro i ti si meni. Nećemo to, jer sad nisam ti se obratila. Jesi, ali nema veze. Aha, sinoć misliš. Nema veze, ajde. Dobro, rekla sam samo ono što sam čula i još sam se zakljela da ne lažem. Dobro, okej, nebitno je. Da ne bilo da provocira. Nebitno je meni to. To su meni nebitne stvari. Izvini. Razumem te. Šta me razumiš? Razumem te i tvoje ponašanje, ali... Ja sad tebi da objašnjam da i ti mene u nekim situacijama treba da razumeš. Glupo mi je sad da ti pričam jer ne želim uopšte da se vraćam, da ne bi bilo ko je pravu, ko nije u pravu. Ne znam ti da iskreno. Ja misliš da je, jel misliš onaj da je okej, šta si mi danas sve nagovorio da sam zlo, da vidiš u mojim očima zlo, takve stvari, to ti ne bi, ali čekaj. Danas si rekao. Dobro, ali ništa sad. Zlo da vidim u tvojim očima je svađa između mene i tebe, gdje smo napeti jedno na drugo ljudi. Pa ne moraš reći da sam zlo. Rećeš ti si govno. Govno da ti kažem. Kako ti mogu reći da si govno? Da, a teške su optužbe kad kažeš nekome zlo. Ti si jedan ološ, zlo. Tebi se u očima... Nema što nisi govorio. Šta ćeš da kukaš sad? Pa ne da kukam, nego postavljam ti pitanja zašto su takve rečenice meni izgovorio. Zato što sam nervozan i zato što me iznerviraš. Rekao si danas, na primjer, maj tebe, nisam ti uzimam tu usta, ne želim konflikt. Ne želim. A sa mnom želiš. Ma s tobom želim, ti si mi bitna. Pa valjda, ako ti je bitan... Pa s tobom želim, sa drugima ne želim, ne interesuju me. Ali ko ti je bitan, onda sa njim ne želiš konflikt. Ne znam šta ti nije jasno. Jesi ti svesna da si jedna osoba? Kako ja s tobom ne želim konflikt? Samo sekund. Ja s tobom ne želim konflikt, nego sam na tebi, tebe sam uzeo u usta. Jel ti svesna da ja, mene ne zanima niko osim tebe. Ja ti ne govorim samo kao... Dobro, da.
osobu sa kojom ću ja biti u vezi. Da, logično. Uopšte te, uopšte... Logično, nisam imisla da na to misliš. Ok, logično, ti kažem da me samo ti zanimaš. Ne znam, hoćeš da ti crtam više. Jel mi ne veruješ? Pa ajde, objasni mi ovo. Pusti mene, znači sad ovo što je bilo. Dobre. Vidi, bilo što je bilo, znam otprilike zašto je bilo, kako je bilo. Da li sam ispravan ili nije, sad ne, već ne. A šta ti misliš? Ja mislim da prema tebi možda nisam, a s druge strane za svoje nešto jesam. U suštini si u pravu, jednostavno niko normalan ne bi ostao imun na neke stvari ko što si ti pomisla, ali opet nisi ni slušala nikako i nebitno i ne bi želim da se vraćam. Znači, s tobom sam popričao, s tobom sam večeras da popričam i da ti najiskrenije to kažem. Znači, opet ponavljam, kad mirne glave sam, nisi zaslužila te stvari. Jednostavno mi se omaklo, nervozan sam, napet sam, ne razumiješ ni ti mene. Ja isto kad sam nervozan i kad neke stvari, da ih ne spominjem sada... Razumijem te, ja i tekako, ovako, bila bi ja nervozna da vodim ratove. Vidi, ja ne mogu da ti kažem da ti nisi, da sam ja 100% krivi, jesam. Vidi, ja pravim performanse, ja pravim budalaštine, ja jedem govna, sve ja jedem govna i na kraju hoću da ne, bude sve okej, okay, ne može da bude sve okej, okay, i to si jasno i rekla. I pokazala da ne može sve okej okay da bude. Ja na sve načine pokušavam da ti dokažem da je jednostavno meni stalo samo do tebe. A stanje, evo da ti pitan, samo jedno pitanje. Ajde, reci. Vidio si, kad je Ivana bila ono kad sam ja počela da plaćam, sjećaš? Jesi. Kad si rekao, evo ja ću neću sad pričati s jednom djevojkom dok se ona ne smiri, jer kao teško ti je bilo radi mene. Da, i kada si ti odmah počeo... Ti si tu noć odmah otišao sa Jovanom. Ma ko je otišao, ja se sprdam, pusti ali me čoveče, to, nema veze, u pravu si. Ne, evo, u pravu si. Okej, okay, u pravu si. Sutra, u pravu sutra. Si. Sjediš sad, ona sve, na garnituri ponosa. Sve si u pravu. Tako ružno izgleda. Sve si u pravu, izvini. Sad da ti kažem, ja kad pogriješim, znači nema tu... Izvini. Na šta je problem? Što tebi neko vjerovatno mora reći da si ti pogriješio ili shvatiti kod kontekst? Ne mora meni niko reći. Ja tebe isto si mi isto me iznervira, ti mene znaš isto da iznerviraš. To znači, nemoj ti da misliš da si ti sjajna. Ti ne možeš sam da shvatiš da si pogriješio. Nemoj ti da misliš da si ti sjajna i zlatna. Ali sam ja kriv u situacijama koje se dešava. Ali ti si taj prvi koji plane na mene i onda ja poludim izgovorim. Dobro, jesam, ja jesam i... Ja, slušaj, evo, mene večeras Darko pitao... Brate, ja sam nervozan 3 dana ko pas od svađe koju sam imao sad. Naravno, ali to si ti kriv. Ma joj, čoveče, šta sam ja? Ja sam pa kriv. Pa ti si dao povod za tu sad. Ma ti nemaš, ne mogu ti ja tebi... Ti si mogao to izignorit. Čoveče, nemo, znači, vidi ovako. Danas sam, znači, završio svaki mogući vid sa bilo kim ovde. Osim sa tobom. Znači, sa tobom. Ako ti hoćeš da budeš sa mnom, da smo zajedno, ne mislim zajedno, ne. Nego da jedna jedno na drugo ne damo. Ja na tebe ne dam. Znači, od danas me ne zanima ništa i nikakva zajebancija sa bilo kojim djevojkama. A kako ćeš ti to moći izvežati? A ja mogu to. Ja ako odlučim tako, to sam odlučio, jer ne želim tebi... Kako ako pravim... to nisi ti, a ja tebe ne a želim? A ja jesam ja, jer me... Druže, sa pojedinim nisam ni planirao da se zajebava, već normalno da funkcionišem. Da, i ti si rekao da ti si došao da se zajebavaš. I ti si taj koji vodi performanse. Dobro, okej. Okay. Ja ne bih volila da ja tebe na silu mijenjam. Ti mene ne možeš da promijeniš na silu, već možeš da mi uputiš neki savjet. Ja mislim isto da nisu dobre neke stvari, ko što se tebi ne sviđaju. Ali ti moraš od danas, od sada, ako želiš, sa mnom da se družiš i da budemo zajedno jedno uz drugo u ovim situacijama koje nas čekaju 7 mjeseci narednih. Moraš da mi vjeruješ da ti mene zanimaš jedino kao osoba, i dobro, ima tu 2-3 muškarca stvarno koji, sa kojima sam ja. Dobro, pa ti mlodiš. Jedina osoba koja me zanimaš od 1., 2., 3., 5. već dana, ne znam, već ne mogu da kažem od početka, ali ono, ovo ostalo su bili naravno moji performansi koje, nažalost, nečiju na nečiju sreću,
nisu dobri po tebe. Na moju žalost. E, ja ih prestajem raditi. Ali to ono ko u pubu kad si dođe odluku? Ja ih prestajem skroz raditi. Jel si ti svjesan sad šta ti opet radiš? Ne radim, evo ja ti sad, ja sad vidim nikada... Ako sutra promijeniš mišljenje, ti si se još jednom poigrao sa mnom. Nema potrebe da menjam mišljenje. Znači, sa tobom, vidi ovako, sa tobom se više neću igrati što se tiče tih emotivnih stvari, jer me ne zanima. I niti mogu da se igram sa nekim koje sve neke stvari izrekao, niti postoji bilo kakav, ne znam kako ti objasnim, ne zanima me. A zašto ti zanimalo onaj dan? Nikome ne zanima. Ne mogu da ti objasnim, a sad možda ću ti objasniti jednog dana. Ne mogu sad, jer jako su neke stvari koje ću ti možda i ispričati kad budemo i sami u nekim situacijama bez i kamera, možda ću ti reći zapravo zašto. Normalni ljudi koji mene poznaju možda znaju zašto. Jednostavno, bilo šta je bilo, i to je to. Ali evo, zašto ti ne možeš, na primjer, kad to ona provocira? Čekaj, da ti kažeš, ti si joj dao povod. Povod, prvi dan. Ne mogu da ti kažem, ne zanima me, ne želim da pričam. Ne želim da pričam, ne želim da spominjem. Ne zanima me, molim te. Ne zanima me. A što se nisi odmah... Ma ne kapiraš opet i ću ti reći zašto, kako bi bilo možda drugačije, kako bi bilo da nije tako. Ne mogu sad da ti pričam. Razumiješ? Znam, kako god da je bilo, bilo bi ovako na kraju krajeva. Kad bi vratio film, ne bi onako, nego bi drugačije. A opet bi se desilo, ali nebitno. Eto, ne želim, znači, ne zanima me, sa tobom hoću da se družim. A kako da ti ja vjerujem? Evo, vjeruj mi. Evo, kamere će me snimati od ovoga dana. Ako ja, ali nemoj mi samo ništa prebacivati šta je bilo ili šta se... Znači, ne zanima me šta je bilo, bili su moji performansi, bilo je šta je bilo, nervozan sam, bolestan sam, razumeš, ti mi tu nedostaješ, mi iskreno da ti kažem, fališ. Ne mogu, ja nisam navikao dan, razumiješ, s tobom kad se našalimo, kad se zajebavamo tu. Jednostavno mi ti prijaš. Sve mi se to nakupi, razumeš? Šta ti misliš, meni je lako da prođem i što ja ulazim u sobu, da vidim Snežu i Darija, da li se jebu? Ulaziš ti u sobu i te kako gledaš. A gdje gledam sad? Ja se gledam. A gdje gledam? Gdje gledam? Sad ćeš da ti opet posađa sam. Jel u tebe gledam? Ti hoćeš da kažeš da nije u tebe, jel? Gledu si. A nemoj da lupetaš, druže. Ali sve ono što sam ti ja izrekla za stolom. Ali nemoj me smarati sad. Ne smarati. Ma dobro, ne gledam niđe, druže, ne zanima me. Ili ti kapiraš to, me ne interesuje me. Nemoj mi smarati pritisak. Ne zanima me, čoveče. Znači, ne smije ti ništa reći. Ma nemoj mi više ništa za te stvari, ne zanima me. Ne želim da lajem ovdje, da opet moram da se raspravljam. Ne pada mi na pamet. Razumeš, ne pada mi na pamet. Veruj mi, ne pada mi. Ali dobro, evo, zašto nisi, na primjer, kad si rekao ostao je dostojanstven, pa nisi išao tamo, evo sad ovu curu si opet. Zašto ja nisam ostao dostojanstven? Da. Jesi ti normalno čovjek? Da. Pa šta sam ja to uradio? Zašto me nisi ispoštovao? Ma ja tebe i poštujem od ovog trenutka i od prvog dana sam uz tebe, čovječe. Jesi ti normalno? Pa meni je samo trebalo ovo... Ti si danas sve na prvo... Pa ja bi opet vratio film ovo opet isto uradio. Vidim samo kako se ti ponašaš. I tu jednu stvar, jednu stavku baš bi, koja mi isto značila da vidim. Koja? Kako ćeš ti to odreagovati na sve? Na koje? Pa to što ja nisam. Čovječe, ne zanima me nitko. Shvateš mi. Shvateš mi. Shvataš, ali ne možeš, ako mi ne veruješ, ne možeš funkcionisati sa mnom ako mi ne veruješ. Znači, ti meni moraš da vjeruješ, ako ja izađem tu, znači ja sam ti drug, druže, prvo, ja sam ti drug ovdje. Ako sam ja tebi rekao da si govno ili zlo ili smeće, samo sekundu, ti si meni rekla mi jebeš sve. Pa jesam na to. Ma nisi prva, si me vrijeđala ranije, pa ti sam ti prešao preko toga, ne bi. Ma daj, ajde, ja mi se molim. Ako ti ja kažem da sam ti ja drug, onda sam ti ja prvo drug. Spusti mi te gaće, mama. Ovo nisu gaće, ovo su... To je tako. Ja razumeš me sad. Ako ti kažem, to je tako. Prvo sam ti drug, pa sve ostalo. Šta? Šta?